Nova scena, BIP. Dobro veče, dobro došli u novu emisiju Nove scene, svakog ponedeljka na Studiju B. 20 časova. Tako je, predstavljamo nove bendove, ovaj put jedan sjajan bend Ivon. E da, sad je ovo za mene izazov, pitaću ih malo kasnije. Da li znaš da izgovoriš tačno ime? Znam, Zimbabvejanski zavod za zaštitu zverova, odnosno 5Z. Nekako to Zimbabve sa tim akcentom, prosto bilo bi nelogično da meni predstavlja neki problem. Ljudi, najbitnije je naravno u čitavu ovoj priči, to shvatamo iz emisije u emisiju, da vas publika prepozna, kasnije rock kritičari. Divni ljudi koji su dugo u rock and rolli su večeras i sastavni deo ove emisije. Što se tiče ovoga benda, njih je publika na upravo završenom Barfu prepoznala i oni su nagradu publike dobili. I ono što mi je Nikola rekao jeste da su se na taj način zapravo preporučili za ovogodišnju gitarijadu. O svemu ostalom, kada je ovaj bend u pitanju, nešto malo kasnije, odnosno tokom emisije. Bilo mi je divno što si pozvao ovog gosta, i mislim da će se nametati uvek ono pitanje, pa gde ste vi i šta se dešava? Upravo tako, naš specijalni gost večeras, i meni je drago da je prihvatio da dođe, jer dugo ga nije bilo ni u medijima, ni na stejđu. Željko Nikolić, frontman grupe Roze Poze, stvarno jedan od najautentičnijih gitarista beogradske rock scene 80-ih i 90-ih, i prosto čućemo večeras i od njega šta radi, čime se bavi i hoće li nas iznenaditi nekom novom dobrom pesmom. Najbolje da upravo i čujemo kako Željko govori. Kako Željko govori i kako ovaj bend svira, što znači da vam preporučujemo sadržaj još jednog izdanja emisije Nova scena na televiziji Studio B. Dobroveče i dobrodošli. Gost Nove scene, sjajan muzičar, gitarista osobenog stila, neko ko je zaista obeležio beogradsku rock scenu 80-ih i 90-ih godina. Svi pamtimo grupu Roze Poze i veliki zemljotres koji su napravili svojom pojavom i na diskografskom i na uopšte koncertnoj sceni Beograda i Srbije. Željko Nikolić, dobroveče, dobro nam došao, Željko, Novu scenu. Hvala na poverenju. Kako si, šta radiš, nemate već duže vreme? Pa, radim naravno ono koliko je morenje da radim. U principu, bend je odavno dao otkaz rock'n'rollu u nekom kontekstu, ili tako. Radim sam sa gitarom unplugged, kako se izgovaralo. Znači, ostao si u muzici, nisi, ne napuštaš. Ajde da se podsjetimo tog perioda kada se Roze Poze kao bend pojavio na sceni. Vi ste uneli zaista novu energiju i te neke himnične pesme koje su, što kaže, na prvu dobile publiku i slušalce. Valjda je tako bilo. Veliki preokret je bio, sam bio u Engleskoj tih 80. godine, odnosno bio sam bukvalno na početku 7, 9, 8, 0, 1, 2, 3 i tako dalje. Imao sam priliku da vidim iz prve ruke, da čujem sve to što se događalo tamo. Naprimjer, to mi je jedan jak bio up da bi bend jednostavno bio prepoznatljiv po tom načinu. Bend više zvuči, po meni uvek je tako zvučio, kao England nego kao domaća neka scena. Mislim, pričam u kontekstu bravo domaća scena, nema šale na terenu. Jesmo mi ti, kao i ti. Kao i oni. Jeste, da, vi ste uneli tu englesku scenu na viječku, malo ste povezali futbol, sport i rock and roll. Ne, to se primilo najbolje na stadionu. Pa, da, tako, ali futbol je u Engleskoj jedna posebna priča, znači imaš Pink Floyd, Never Walk Alone, imaš Edicts, imaš mnogo, mnogo bendova, da ne nabrajam, koji nisu pravili problem benda u rock and rollu, apropo futbala. A ovde je bio takav jedan senzibilitet da je, evo, se ljudi prepozni samo preko futbala. I to je bio taj neki reper, ali na kraju krajeva i to je okej. Pa kako da ne, i dan danas se na stadionu pevaju Novine za sedenje, popularna pesma Daj gol, posebno, tako? Daj gol, da. Da. Vlada Čalić, naš drug, veliki tvoj saradnik, značajno, napisao je te značajne tekstove. Šta radi on, je li u muzici?
Pa da, mi tu pravimo neke kao, ajde kažem, uslovno, teme i dalje. I on je stvarno dao jedan partijski zadatak mnogima po meni, biranje, tako da, kako će ko da reaguje na to. Sjajno je on to odradio, te verbalne varijante. I to je jedan isti ukus, pošto on živo isto tamo dugo gleda. Sve najbitnije grupe i to je ovaj rezultat benda o kome pevamo. O kome pevamo i o kome pričamo. Roze Pozve su imali jednu ozbiljnu i diskografsku produkciju. Javili ste se onako u pravim terminima. Dosta pesama i za vas, kompilacijskih albuma. Kako uopšte gledaš na karijeru tog važnog benda? Mog benda. Tako. Pa okej, tu ima devet formata, znači dva singla i koliko je ostalo, manje. Ne, to je jedan period koji verovatno će se prepoznati do kraja, posle, kako se zove, posle toga što se i tako dalje. Mislim da je to jedan jako lep period u životu mom i tog benda, bez obzira na ljude koji su bili u bendu, da je to jedna sjajna priča. Prepoznaću se later. Ti si ostao i zapamćen i dan danas jesi, jedan kao specifičan gitarista sa nekim posebnim ličnim pečatom koji se dava uvek u svirci, i ono što je zanimljivo, nisi nikad koristio preterano ni te pedale i ni ta čuda, nego, kao što sam često voliš da kažeš, kabl, gitara i rifovi. Kako ocenjuju, kako u stvari gledaš na svoj način, šta te inspirisalo i koji su ti uzori bili što se gitarista tiče i kako kvalifikuješ uopšte taj tvoj gitarski manir? Pa imao sam prilike da gledam te starije grupe, mislim, ljudi verovatno znaju to o čemu se radi, ali najveći trip je bio u Engleskoj, jer nisam primetio da ljudi koriste to, pričam iz onog perioda, to je kabel, gitara, pojačalo, i to je najsjajnija priča uvek bila. A imao sam priliku da gledam najznačajnije i najveće imena, svih imena koji nisu imali taj kofer i tako dalje, jer ja ne kapim, to je nepotrebna stvar. Radi se o tome, sve postoji, samo muzike nema. Nema tona, nema hita, nema šta god je to. Ali oprema vrhunska. Ali oprema, da. I sad imaš ono hiljadu, imaš 15 milijardi radnji s instrumentima, to se kao stanovi od 1000 kvadrata i sve je to bukvalno, kako se kaže, same. Pričamo o tvojim uticama. Koja je najviše utica na tebe od muzičara koje si gledao, slušao? Pa, to bi sam puno gledao, na primer, da kažem, recimo, Mick Taylor, Steve Marriott. Gledao sam i grupe na Čekima, gledao sam ACDC, gledao sam ovde na INA, a gledao sam u Londonu, u Donington, 81. godine, 1981. godine. I to je toliko impresivno izgledalo da i dan, onda se hoću gledati na INA, to je bio cirkus neki, to nije bila ta priča, ali tamo je bilo da se ne lajem. Da. To je bilo. Mislim, mnogo, pa to bi nabrajao jedno 5 sati koliko je tu ljudi bilo. Ali sam, kako se zove, uticali najveći, mislim, pričam po duhu, po senzibilitetu i tako dalje. Da. A mnogo ih ima. Groundhog, Stoney McPhee. Sad bi morao da... Dobro, ali ajde da vidimo onda, znači, ta scena 80-ih kod nas. To je, mnogi kažu, zlatno vreme srpske i jugoslovenske tada rock scene. Koliko si ti tada imao saradnju s ostalim kolegama i šta pamtiš iz tog perioda kao kvalitete scene? Jako je bitno, pokušavamo ovom emisijom Nova scena da malo i približimo mladima kako je to nekad izgledalo i kako se radilo. Pa okej, to bilo. Mislim, ja nisam bio fan toga. Sve sam te ljude privatno poznavao i to je okej. Imao sam, eto, tu, da kažem, zadovoljstvo, sviram sa Kojom na ploči, dečija pesma. Naravno, to je bio taj EKV kao veliki, ne kao, nego veliki bend. Eto, se izvinjam, ne kao, nego veliki bend. Bilo je, ko je tu bio? Bilo je mnogo, mnogo
mnogo i to je okej bilo, to vreme bilo. Veliki uticaj Britanije bio na domaćoj sceni. E sad je se okrenulo naopako, na primjer. Da li možemo očekivati uskoro neku tvoj diskografski povratak, nešto, neko javni nastup? Pa naravno, to je do godine. Mislim, ne bi mogu da budem precizan u toj izjavi, ali okej, sviraću unplugged gitara i ja, dok se to nešto ne dogodi prijetno i lepo, valjda. Dobro, u iščekivanju, dakle, tvog diskografskog povratka i želje da nam se pojaviš na sceni uskoro. Evo, gledamo jedan sada spot iz tih davnih vremena o kojima smo pričali. Željko Nikolić kao frontman grupe Roze Poze i jedan njihov veliki hit. Jedna želja ti se ove godine već ispunila. Imaš dobro pivo. Budimo iskreni. BIP. Ur
opremu za već dobro poznato mesto okupljanja i predstavljanja novih bendova, uslovno rečeno, ovo su ljudi koji već egzistiraju, traju, ali nam je sad očigledno trenutak da i mi svi zajedno spoznamo, da Beograd spozna koji su to potencijali muzičke scene prestonice. Nikola, kao predstavnik ovoga benda, dobroveče, hvala te što si tu. Dobroveče, Ivon, veoma nam je drago. Da, ovo pretpostavljam da je izazov za sve moje kolege, naziv benda, i sad zaista postoji to opšte mesto, da smo mi se dugo kao medijska kuća prosto bavimo rock and rollom i znaš da postoji uvijek ono kao, a zašto taj naziv benda? Ali za vas mi je baš specifično i to prosto moram da vas pitam. Pa, naziv benda je u principu uvek odražavanje nečega što bend želi da iskaže o sebi i tako dalje. Mi smo želeli da ljudi sami zaključe šta smo mi. Mi se u principu bavimo jednom istrebljenom vrstom muzike i mi smo neke zveri koje nisu baš dugo bile zaštićene, tako da želimo da verujemo da možemo da postanemo jedan zavod za spas nečega što se spasti u principu ne može. A verujem da je Zimbabve kao država koja pokušava verovatno da spase svoje divlje zveri jednako uspešan u spasu tih zveri kao što smo mi uspešni u spasavanju ove muzike, ali naše je da se trudimo. Bravo Nikola, super si mi ovo ispričao, vidim da te pažljivo sluša ekipa iz benda. Važno mi je sad prosto uvek taj ono behind scene, uslovno rečeno, kada je ova bend u pitanju. Pretpostavljam da vam je vrlo imponovalo to kada je festival koji je iza nas, prosto kad te publika prepozna i odluči da upravo vi ponesete tu prvu nagradu u žiriranju publike. Pa, osjećaj je bio neverovatan zbog toga što mi smo imali veoma malo javnih nastupa pre toga. Konkretno, naš najveći javni nastup pre Barfa bio je na novogodišnjoj proslavi bolnice za neuropsihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević, gde smo smatrali da ukoliko smo uspeli da zadovoljimo tu zahtevnu publiku gde su ljudi zaista bili oduševljeni, bilo nam je neverovatno drago da se družimo sa njima, da ćemo nakon toga sve moći da odradimo i sve će nam biti lakše. I nekako povukli smo energiju iz tog nastupa i iz toga što zaista želimo da ljudima predstavimo ovo što radimo, želimo da ljudi vide jednu malo drugačiju muzičku scenu od one koja se u principu nameće, i to je jedini naš motiv u svemu tome i mislim da je publika to prepoznala. E, a kad bi trebao negde, mislim kad sediš pa sad treba da predstaviš negde svoj bend, u smislu ko su ti ljudi koji čine ovaj bend, kako ste se vi prepoznali u toj želji da zajedno prezentujete uprosto u toj zajedničkoj ideji o sve što si na malo čas na početku rekao? Pa mi smo iznad svega drugari i mi se znamo zaista dugo. Bilo je određenih personalnih promena u bendu, međutim svi ljudi koji su ikad prošli kroz bend su iznad svega bili prijatelji. I to se, mislim, čuće se u krajnjoj liniji, ali ono što je bilo sve vreme osnovno za mene i za sve ljude koji su bili tu je da treba da uživamo u onome što radimo, da treba da budemo srećni svaki put kada treba da se nađemo i kada treba da sviramo ili da nastupimo, da je uvek poenta u tome da se oseti to naše zadovoljstvo. I uvek smo se iskupljali na osnovu toga. Zbog toga su, naravno, bile teške te i ti rastanci i sastanci, i bilo je uvek problematično kako da se skupimo. Međutim, kada se ustalila ova ekipa ljudi, to je upravo bila ekipa ljudi koji su iznad svega prijatelji i koji zbog toga što jedni i drugi razumeju i jedan muzički ukus koji imaju i jedni i drugi, svi zajedno mogu da dišu kao jedan i mogu da stvaraju muziku koja predstavlja odraz svih naših duša, onako kao jedne kolektivne duše. E, Nikola, sad kad govorimo, osim tog, naravno, zadovoljstva, ne može ni nikako drugačije, osim iskreno, kada je rock and roll u pitanju, generalno, mislim na čitavu filozofiju, pretpostavljam sad, različito su naravno neki ciljevi, planovi, želje, a osim naravno publike koju treba osvajati, pretpostavljam da ipak svako od bendova voleo bi da ima svoj zapis, koji može biti da li jedan single ili čitav album. Kako razmišljate na tu temu? Pa ja mislim da u 21. veku albumi i singlovi su nešto što je pomalo prevaziđeno i što ja sam od uvek voleo da skupljam kasete i ploče, i prvu kasetu sam kupio 88. godine i zaista
obožavam, veliki sam audiofil i svi ljudi u bendu zaista vole da skupljaju i ploče i kasete i CD-ove. Međutim, u današnje vreme shvatili smo da je to nešto što nije izvodljivo. Spotovi su ono što je način izražavanja 21. veka. Ja to ne volim. Međutim, upravo zbog toga što to ne volim, u to smo rešili da uložimo maksimalan trud i da ti naši spotovi odraze ono što muzika prvobitno prikaže i zbog toga svakoj pesmi želimo da iskažemo dužno poštovanje. Zato smo do sada snimili 10 pesama i za svaku pesmu napravili spot. Ti spotovi su dostupni na YouTube-u. Ti spotovi do sada nisu bili dostupni u medijima, međutim nadam se da će se i to promeniti. Ono što je bilo osnovno jeste da svakoj pesmi želimo da pružimo apsolutno priliku da je ljudi čuju i da je u potpunosti doživeo onako kako smo je mi doživeli i mislim da je to jedini pravi način. Nema reslova, nema škarta, svaka pesma koju smo objavili jeste u potpunosti ono što smo želeli da ljudima prikažemo. Nikola, gitarijada, nekako s početka leta, to jeste veliki izazov, složit ćeš se. Ja kada sam video spisak nagrada koje Barf dodeljuje, ja sam rekao ja hoću nagradu publike. Dobro. Zato što prva i druga nagrada su nosile učešće u TV emisijama, festivalima, međutim, nagrada publike nosila učešće na gitarijadi. I ja sam bio zaista... Ne znam koji je stepen naježenosti potreban da bi se mogao opisati ono što sam ja i svi oko mene doživeli u trenutku kada smo saznali da smo dobili nagradu publike i da zaista idemo u Zaječar. Jer Zaječarska gitarijada je, sada će biti 52. To je najveća rock manifestacija ove države. Na njoj su nastupali neki neverovatni bendovi koje mi obožavamo. Znam, pamtim pobede Bjesova i ništa, ali Logopeda, pamtim mnoge bendove i nastupe, pamtim bendove kao što su Muve i tako to, koje su ostali zaboravljeni, ali meni su ostali upečatljivi zbog toga što su nastupali na gitarijadi. Isto tako nadam se da naš nastup na gitarijadi, sve i da ništa ne uradimo tamo, neko će ostati kao jedna uspomena i već to je mnogo više nego što smo mogli da se nadamo. Zimbabvejski zavod za zaštitu zverova. Zverova. A večeras svira za vas, mogu slobodno tako da kažem.
E, bend dosta zanimljivog naziva, jel da? Zimbabvejanski zavod za zaštitu zverova. Kako, kako ne, pa meni je okej to, da, da, to je lako. Da, jel imaš ovaj uvid, nekako ljudi masovno odustaju generalno od medija kada govorimo o našoj generaciji, u nekim su svojim svetovima, ali postoje različiti načini prosto da, ovo, kažu mi da često svratiš i ovde do Urmusa, tako da postoje razni načini kako to možemo imati uvid u ono što predstavlja ovaj trenutak i muzičku scenu Beograd. Da, totalno u pravu, da, da, tako je. Ne bih hteo da, da nešto posebno kao izjavim, ali uvek dolazim ovde da bih popio dva, tri pića i da bih video te staro, mlade ljude. Da, staro, da, mlade, da, ljude. To, da. Šta kažeš na, na temu ono što prepoznaš prosto i po vajbu i malo razgovaraš sa njima na temu tog pristupa rock'n'rollu? Ono što mi, ja stičem utisak da je prosto nepromenjivo, jeste taj strast, ta strast zapravo, jer sam imala priliku da se sretnem, evo sad nižu se emisije nove scene i da prepoznam da to je jedan koncept potpunog prisustva i želje da bez obzira na uslove, na trenutak, ovaj, da, da se ipak, ono, da, da budu na stage-u i da svoju muziku dele sa publikom, na ovaj ili onaj način. Pa to je beskrajna neka ljubav, ili već, bila bi se izgovorila malo pre u terminologiji, ovaj, to je, to je okej, okay. To nikad neće, ovaj, to je taj up, stvari, up jedan koji je jako potreban i na kraju krajeva da nema tog upa, izgubio bi se i ono što se i nije nikad ni dobilo, ako ja mogu da to skapiram, to je sjajna priča. Da.
bend je zanimljiv zato što i njima je jako značajno. Oni su na ovom prethodnom festivalu, Barfu, Beogradskom festivalu rock'n'rolla i nove scene, zapravo osvojili nagradu publike. I sad kad se ti malo nešto vratiš unazad, ja nekako samo mogu da pretpostavim koliko je to njima bilo značajno, kažu da su trepereli. Evo, taj trenutak prepoznavanja je važan za svaki bend, složit ćeš se. Kako ne, da ba, i publika je najbitnija. Je publika daje publika prognozira i gotivi i voli i tako dalje. I bez publike to poslednje publike, mislim, rock and roll publika je poslednja publika, tako. Znamo sve, you know, tako. Da, da. Ali publika je jako bitan moment i ja mislim da je okej, cijela priča. Cijela priča. Da. I ono što je njima bilo značajno, osim tog trenutka prepoznavanja, jeste ta gitarijada na kojoj će nastupiti, na ovogodišnji će ovaj bend nastupiti. Šta ti kažeš na temu gitarijade? Pa, to je sjajno, ja sam imao par puta prilike da sviram na toj gitarijadi. Mislite, u Boru, u Valjevu? Da, da, u Zaječaru, Da. Pa, bit će super, dolazi Billy Idol u nekoj najavi, to jako, a možda i Cure, to se ne zna, tako nisam spomenuo Cure. Da, odavno, to je, sam fan, ne fan, nego respektujem to, da. Ovaj, ko zna? Nikad se ne zna, moguće da prepozna Idol priču i da podigne bend i da ih povede i tako dalje. Naravno, se malo sad bajkovito izgleda, ali niko ne reci dva put. Da. Ili tri put. Evo, kad pričali smo o toj publici, sad, naravno da je divno kada te prepoznaju što se desilo u slučaju ovog benda, ali postoji ta zamka, sad razgovarajući sa tvojim kolegama, znači sad govorimo o tvojoj generaciji, što rock kritičarima, što mladim, ljudima koji se mladoj, negde oni prepoznaju da je i problem stvaranja te kao uslovno rečeno kritične mase, a kada to kažem onda mislim na publiku, da su ljudi sve manje i manje spremni na jednu vrstu eksperimenta, to je ono ko nekad odeš do nekog kluba, zadesiš se i kao, ej, večera svira ovaj bend, aj Bože da čujem. Nekako ljudi se informišu možda više, potpuno logično, zahvaljujući mrežama i tim novim načinima komunikacije, ali značajno površnije, zato što je mnogo informacije. Sad tu imamo ono, dve strane svega što se dešava i eto i te zanimljive knjige koje Loki napisao, Bana Lochner, na temu toga rock'n'rollu kančama interneta, kao i dobra i loša strana ovog trenutka, odnosno početka 21. veka za taj zvuk. Da, koliko sam razumio, da. Prva knjiga Lochnera i prijatelja je vrlo interesantna, nego je konkretna. Konkretna knjiga i ima svoj, opet se ne ponavljam, ima jedan app i verovatno ima taj prepoznatljiv deo kod ljudi koji nisu sigurni šta se događa, ali će to ipak napravit će faul toj jednoj primitivnoj kulturi koja je evidentno u najvećem tom, ajde da kažem, prodoru sada treba, ali ako sam razumio, sledeće pitanje, pre toga pitanje, odnosno je bilo publika. I stvaranja, i to koliko smo koliko imamo vremena da se tome posvetimo i da prepoznamo kvalitet jednog benda, ili samo listamo. Evo, ja ću biti sad malo subjektivan, verovatno, imao sam prilike da pre jedno, da neću kaže metar dana, ali moram tako mislim da izvim. Imao sam prilike Lira Vega da pogledam. To je toliko impresivno bilo, toliko je okej da to postoji, to je lepa stvar, to je najdivnije. To postoji to. A ja sam publika. Bravo. Publika pre svega, pa onda egzekucija toga i tako dalje. Možda će ti staviti do znanja da ima dečka, ali ti ćeš barem imati dobro pivo. Budimo iskreni. Bip. Teleflora. Jedan poziv je dovoljan. Kada slavite, kada ponekad tugujete, kada se radujete, kada ste daleko, a u mislima zagrljeni.
Teleflorine cvetne poruke govore umesto vas. Teleflora, neka cveće govori. Medical Line. Estetske procedure, hijaluronski fileri, mezoterapija, mezoniti, hemijski pilinzi, dermapen, radiotalasno uklanjanje promena, biorevitalizacija, PRP, siluet soft niti. Lepši danas, lepši i za 10 godina. Medical Line. Biram sveže, biram aromu. Celo pile kilogram 199, limun kilogram 99, pampers pelene više vrsta 1399. Povoljne cene u vašoj aromi. Dual kamera za dvostruko bolje fotografije. Motorola Moto X4. MTS, tvoj svet. Magnezijum Magnetrans je svima nama potreban. Moje grčeve od hodanja Magnetrans svaki dan sprečava. Ja ga uzimam da bih uvek imao više energije. Meni Magnetrans svakodnevno pomaže protiv napetosti i glavobolje. A meni je taman za zdravlje srca. Za sve nas, idealna dnevna doza magnezijuma u samo jednoj kesici. Koristan, ukusan, uzima se bez vode. Magnetrans, taman za bolji dan. Hemofarm. Savetovanje sad kada su mladi ljudi ono, divlji u sedlu, to sad možda, hajde da kažemo, ne moramo stavljati u taj kontekst savetodavnog tela sa ove pozicije. Da, ali super, i mislim da mladim ljudima važno koji kreću se bave rock'n'rollom da imaju taj neki dobar vetar u leđa. Prosto i to vi znate koji ste ljudi od iskustva da se to lepo vozi. Da, mislim generalno na generaciju i na ljude tvoje generacije. Šta kažeš tu kad se sreteš, evo i ovde sa ljudima, šta bi to, hajde da kažemo, bila neka vrsta saveta za sve one koji kreću u rock'n'roll? Pre svega, ja sam stavao na nekim drugim standardima, mislim, pričam, jako nisam ja toliko mator. Pa mislim da taj edukativni deo cele priče, sjajno je sve to, internet postoji, sve upakovano, napakovano, gore, dole. Pa mora čovjek da uđe u priču, mora da pogleda i da vidi te najbitnije modele, momente, live, live. Mislim da je to kao, nije to neki veliki pretezan savjet, nego je to jako, jako, jako potrebno. Jako, jako potrebno. A ne da se bazira na toj komunalnoj priči, kao ja imam disk, imam ovo, imam ovo, i bla, bla, možda sam nije pravi neki odgovor, ali mora se pogleda live band. Da bi čovjek ukapirao snagu te kompozicije, tog komunalnog dela, gde je, koje, nije i tako dalje. I onda automatski ulaš u taj lep, nego objektivan up. Objektivan up, da. Mi se nadamo i nekako verujemo i svaki put kada smo ovde u ovom ambijentu, mi želimo da vam damo taj up, prosto da ga osetimo u smislu ovih divnih ljudi koji su spremni da sa nama podele svoje iskustvo, a i u smislu ovih divnih, takođe mladih ljudi koji su spremni da nam daju ono što jeste njihova nasušna potreba, energija i iskrenost, pre svega, ne bi moglo drugačije kada je ova vrsta muzike u pitanju. Mnogo ti hvala što si večeras bio ovde, što si obojio još jedno izdanje. Iskreno. Da. I što si obojio još jedno izdanje emisije Nova scena, bilo je zadovoljstvo, zato što sigurno kad izgovorimo tvoje ime, to je verovatno i Mića rekao na početku, nameće se standard, kvalitet svega onoga što si uradio za muziku ovih prostora, ali u ovog trenutka se nameće i to pitanje gde su i šta rade, i evo divno što si večeras baš bio sa nama. Hvala ti na to. Hvala i vama na poverenju.
čovječije oči imaš tako, tako čovječije oči. Imaš tako čovječije oči, imaš tako, tako čovječije oči. Nad njima kapci, ispod kapilari, kroz prozore nove, vide se prizori stari, nešto mi reflektor, traži begunce. Svoje, naočari za sunce. Na njima kapci, ispod je kapilari, kroz prozore nove, vide se prizori stari, nešto mi reflektor, traži begunce. Beskidaj svoje, naočari za sunce. Opet oko tih 500 evra, šalim se. Ono što je nepresušno zaista, kada govorimo o ovom standardu, ovom televizijskom formatu, to je ta radost susreta. I ona je neisrpna. Svaki put i svaki gost i svaki bend koji se pojavi, radujemo se na potpuno podjednak način. Tako je bilo večeras sa Željkom i mnogo mi je drago što smo večeras imali priliku svi zajedno ovdje da ga vidimo, da čujemo kako razmišlja na temu muzike, šta prepoznaje kao potencijal nove scene i šta nam daje kao jednu tu vrstu savjeta ili dobrog vetra u leđa kada su nove snage i nade u pitanju. Upravo tako, evo već koja emisija po redu, mi imamo sreću da, da naše prijatelje, stare dobre muzičare ovdje ugostimo, da malo pročaskamo i da, ajde kažemo, da unesemo malo novog entuzijazma, nove energije u sve nas, a posebno u neke mlađe gledaoce, i verujem da će ovi bendovi koji sviraju u našim emisijama, siguran sam da će imati iza sebe neku buduću karijeru, jer čujemo jako dobre pesme. Željko, kako ti se činilo sve ovo večeras? Predivno. Odgovara ti ovo? Da, i osjećanje, i obrnuto, i tako dalje.
Hvala ti puno. Hvala ti puno što si bio, ostajem u kontaktu i radujemo se i nekom tvom comebacku velikom. Navijamo za to. No. Arena O2. Arena, Marakana, što god. Nek bude i London. Toliko za ovu novu scenu. Hvala vam ljudi što ste večeras odvojili svoje vreme i ispratili sve ono što je novi vibe, nova scena, prestanice, naravno na pravom mestu i već prepoznatljivo vreme. Narednog ponedeljka u 20 časova, ponovo, ali sa novim izdanjem ove emisije. Laku noć. Laku noć. Prijatelj emisije, nova scena, BIP.